Nemanja Marković iz Banja Luki ima 23 godine. Prva pesma je 10 mlađa od Dino Merlin. Pored mene se nalazi Nemanjin... Drugar. I kondicioni trener. Ne, a? To je slučajno. Kažeš da je Nemanja bio pre 5 godina kod nas? Dokle je dogurao? Aha. Ali sad je posle 5 godina rešio da ponovi sreću, jel? Da vidi, ponovo. Dobro. Jel radi među vremenu? Peva negde? Aha, nastupa neki klubovi, kafići i to nešto. Dobro, ajde ga čujemo. Vidi ovu zvijezdu, vidi ove ostvarene želje. Ovo kino snova zovu fantazijo. Sad kad prošlo je, ovo je dobar reč. Najgore, zašto mi sad priređuješ to? Tvoje godine traže nešto lažno i umirujuće. Bijeg od vode i struje i sigurnosti. Znam po sebi, noge kao da žure, žele avanture. Da si 10 mlađa, da si opet ti. Ostavi me danas, ostavi me juče, ostavi me moja bilo bilo kad. Ostavi me sutra i nekog novog jutra. Samo mene ostavljaj sad. Na vrhu uvijek ima mjesta. Ma ovo je meni okej, okay, bre, skroz je. Na glavu. Ma meni je ovaj okej, okay, skroz. Druga pesma. Majko. Darko Lazić. Opet sam sinoć sanjao tebe, majko. Opet sam sinoć kao dete plako. Ne idi, sine, njoj. Ne idi, ženi. Pamti me reći, sad je ovdje su kanalio. Što si govorila, ne idi sine njoj, ona ti ruši dom, da sam te barem poslušao ja. Stigla me je majko, svaka suza tvoja. Ona više nije, nije ljubav moja. Za ovu tugu nema, nema lek. Jer ona je majko kraj drugog čoveka. Frka trema. Stigla me je majko, svaka suza tvoja. Ona više nije, ima neku poru, bre. Nije ljubav moja. Za ovu tugu nema, nema lek. Jer ona je majko kraj drugog čoveka. Je Đorđe David. Vidimo jedno, da, ugledali smo ga. I ovdje jedno. Mnogo pre, a sada još jedno od Violete. Dakle, dva potencijalna da za Nemanju Marković iz Banja Luke, Bosna i Hercegovina, 23 godine. Hvala. Da, vidi druže, ovaj san kraj kako si ga ripio, tako su se isključili i Ana i Đorđe. Tu je nešto, pa dobro, vidi Đorđe. Nije morao da uzme tu pesmu, mislim, sa tim krajima. Pa bio je dobar on u prvoj pesmi. Prvo je bio odličan. Pa onda ga usmeravate,
Onda ga usmeravate tu gde je bio dobar, pa mu kažete, e, nemoj da pevaš ovo Darka Lazića, ono sa, sa tim krajevima i tako dalje, i na, da, date mu repertoar drugačiji. Šta pevaš ti, pop ili folk? Šta on peva sve. Pa vidiš da peva, to peva vidi. I Merlina i Darka čuje. I sve, sve peva. Da, da, da. Ali dobro, nemoj samo to da mi kažeš, molim te, jer kad kaže neko sve pevam, onda je to znači ništa. Šta je tvoja specijalno, šta voliš, šta je nešto pa u čemu si dobro? Pa valjda si čula, Violeta, da je to prva pesma. Da, je to da čujem pop. Šta on misli. Da čujem njegovo mišljenje. Pa njega. Ne znam, vidiš da on ništa ne misli jer je izabrao totalno dve diametralno suprotne. Šta ti misliš suprotne? Da je tvoje nešto što ti najbolje? Gde ti najbolje vladaš? Gde si ti? Čime misliš? Mislim da je to pop. Misliš da je to pop? Naravno, i bio si bolji tam u toj pesmi. Sam mogu da se odlučim. Pa sam izabrao ove dvije pjesme, da vidim šta ćete vi mi kažete. Šta ti je to nešto ovo? Šta? Ja ću da se srušim. Može ovo, aj. Nemoj se srušiš, sine, bre, čekaj, polako. A ja pevaš negde, ali radiš? Pa radim. Radim da imam benda. Tako ima to, ima to. I promukom si, jel da, pjevajući? Ne, da je tamo, ona ti se obraća. Ja te pitam. Si promuko pjevajući? Jesam malo. Pa ja radio cijel drljo, pa ja. Ne može mi trilo. Nisam radio ovaj vikend. Da li je rekla drljo? Pa nisi. Dobro, ima malo ambrozije, malo treme, malo pa ima sve rada, ima malo si pogubio, malo si pogrešio neke pjesme, odabro suvo grlo. Ali ima materijala u tebi. A vidi, ovo je emisiju... Malo jelo baklava. Ljudi, ovo je emisiju milioni gledaju. Prema tome nije jednostavno... Dobro, ajde, pitaj me. Šta da te pitam? Pa da li hoću da ga uzmem ili neću? Da li hoćeš da ga uzmeš ili neću? Pa ti da si pametna, ti ne, nećeš. Pa pitaj me, Popoviću. Pitam te. Pa neću. Da. Ja ne. Sam dala podršku. Ja isto ne. Ništa. A, nemojte a, tako. Sa dva na nula. Tako, nemojte tako. Ako ove gospođe neće, ja bi ga uzela. Ma ne može, nismo na pijaci, šta radi ja bi ga uzela, ko na pijaci? Ne može, može. Ne može. Da se ponašam. Molim te, može. A može šta da ne. Ako gospođe neću, a, neće, sale, ako si... Koje gospođe? Izvini, molim te, šta si ti gospođica? Ako, pa ja sam gospođa. Evo, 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 da, u tvoju hvala korist, vam. Najbolje moguće odluka. Koje da? Koje iz Banja Luke, evo. Ne, da, da. Jeste, jeste. Hvala Nemanja, da ne da, ne da. Hvala, prijatno. Gde ćeš? Večer, gde ćeš? Pa tek smo počeli. Pa gde si krenuo? Pa sad, čak i prijatelji. Pa gledaj sad šta ćemo da ti radi. Ne da, ne da. Ne da, ne da. Ne da, ne da da ispadneš. A kako se zove momak, Popović? Nemanja. A ko? On. Ja. Nemanja. Nemanja Marković. Marković. Aha. Ba, ba. Jedno neobično i retko ime i prezime Nemanja Marković. Kako ćemo te u buduće zvati Nemanja Markoviću, a da te, ne, da te neko zapamti? Ne, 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 možda, ne, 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 Nemanja, ne. Samo da ti pojasnim zašto nisam htjela da uzmem. Ti si pop, a ja sam na rođak. Je bitno da ti ona pojasni. Jeste jako i gledaocima je bitno jako da čuju šta Viki ima da kaže. Zato što smatram da treba da te uzme ovi koji su pop pevači, da će mnogo bolje nešto. Jesi ti mnogo bolje u popu nego u folku. A ja želim u ovom krugu, odnosno u ovom, u ovoj sezoni više narodnjaka. Eto. Znači da prevedemo za publiku, bolji jedna, si u šlagerima, a slabiji si u narodnoj muzici. Ma ko će kome da prevede, dobro ste prošlo. Se setili sad. Ajde, što ga niste uzeli? Ja ću vam nešto reći. On peva i narodnjake, ali... Se... Nije dobar u narodnjacima. Ali gdje je ova, ne ova pesma? Ali ima krvi u njemu, ima strasti u njemu, to ima. Sam čuo. Naravno da pa ima. Pa što ga nisi uzela? I ne da će pa, tu strast da rasplamca i da pokaže da dečko tako može je. Da ma bude ja. Mnogo bolji nego što ja. Jeste. Ma ja. Bio. Sve ću vam i to dotjerati. Tako je. Don tvori. Ja ajde, Žiro, sad možda ideš za Banja Luka. Hvala, prijatno. Zdravo. Ćao. I svakako hvala Nedi što je večeras veliki broj kandidata uzela. Svaka čast. Mnogo meni, nemam ništa da radim. Pa ću.